to kola? Ali zašto je tako mala? A ja sam imao više sreće. Oho! Da, ja sam dobila ogromnu flašu i sve to je moje. Ne mogu da verujem svoj sreći. Hej, Miley, vidi ovu kolu. Da, mrvica. Ali trebalo bi da bude ukusna. Hej, a zašto ne mogu da iscedim? O, da. To je prelepo. Pa je to sve sam pojela. Nastavite. Dakle, sad ja. Hej, šta je to? Zašto se ne istiska? Hajde. Nešto nije u redu tu. Okej, smislio sam nešto. Da. Tako je bolje. Još malo. Uspeo sam. O da, sada mogu da uživam. To je prelepo. Jao, ne mogu da se zaustavim. Gotovo, Miley, sad ti. Znam, da vidimo. Kako velika flaša. To će biti jako dobro. Oho. Nisam znao da je Miley tako jaka. Hajde. Da, uspela sam. To je bilo moćno. Jeste vidjeli? Uspela sam. Konačno mogu da probam moj pobednički žele. Jao, kako kiselo. Nisam očekivala takav ukus. Da si vidjela svoju facu, Miley. Pa šta? Nisam ni htjela. Oho. Da, veliko pakovanje čipsa. Jao, ja sam dobio baš malo pakovanje. Jako mi je žao. Pa dobro, barem nešto. To je ipak bolje nego ništa. To je ukusno. O, da, ne mogu da se zaustavim. Jel čujete kako hrska? I ukus je ekstra. Šta? Zar sam već sve pojeo? Jao, odlično, na rukvicu imaš, Quentin. Dobro, sad idemo red. Probat ću. Wow, prelepo. Miley ima tako veliko pakovanje. To nije fair. Jede mi se još. Ne, dobila mnogo, a ja malo. Zašto? Ne, Quentin, ne smeš. Šta? Quentin, stani! Vrati mi moj čips. Kako si smeo? Nisam ti dozvolila. Stani. Samo sam hteo da ti pokažem nešto. Eto. Šta je tamo? Video? Zanimljivo. Dečko kaže da sa druge strane pakovanja ima sos. Moram to proveriti. Da, hajde da vidimo. Krećemo. Evo sosa, jesam rekao. A ti si se ljutila. Wow, Quentin, tako si pametan. Posluži se. Hvala puno. Hej, vidi ovo. Kako visoko pakovanje. Zašto je tako teško dohvatiti čips? Okej, stavit ću ga ovako. Tako će biti lakše. Da, to je prelepo. Obožavam čips. Čekajte. Zašto tako brzo nestaje? Izgleda da sa druge strane nema dna. Quentin, Miley? Da li zaista jedu iz mog pakovanja? Ej, šta vam je? To je moja hrana. Ne, nemoj. Gotovi ste? Sad ću vas prebiti. Izgleda da ovog puta nisam ništa dobila. A ja sam dobila burger. Ekstra. Tako sam srećna. Oho! Da, blago meni. Nikad u životu nisam vidio tako velike burgere. Miris je divan. Obožavam ga.
Hajde, Quentin, možeš ti to? Da, pogledat ću šta je unutra. Kako teška lepinja. Hajde, Quentin, možeš ti to? Još malo. Šta je to? Kakav užas. Quentin? U pomoć. Je li to bio san? Jeste. Dobro je. Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Iako se malo plašim. Valjda ništa neobično. Probat ću pljeskavicu. Ukus je super. Ne mogu da verujem da nisam ništa dobila. Provjerit ću to uz pomoć naočara virtualne stvarnosti. Šta je to? Da, mali burger. Videla sam ga. Sad ću ga probati. Da, ukusno, ali baš malo. Miley, hoćeš da probaš? Neka hvala, imam svoj burger. Usput, vreme je da ga probam. Dodat ću malo kečapa, tako će biti ukusnije. Jo, i meni se jede. Možda ću... Ne, skloni ruke. Ti si već pojela svoj burger. Sad je moj red. Ali prvo ću dodati malo sirnog sosa. Emily, dosadila si me već, eto ti. Više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Eto. Dakle, konačno smo burger i ja ostali sami. Da, niko nam neće smetati. To je neverovatno. Fuj, Quentin! To je tako gadno. Pokvario si mi apetit. Hvala ti. Padam. Ups, nisam namerno. Žao mi je. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad videla. Ja imam srednju. To nije loše. Ovo? Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Moda čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. Šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju, odvratno. Znači sad je moj red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć fena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. Setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom, samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, to jest meni. Imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto. Gledajte. Kako vam se sviđam, a? Bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. Super. Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. Stavili su mi like. Kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. Fantastično. To je veoma ukusno. Njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? Da. To bi
bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu. I sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Vicky. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. Jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. Kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. A sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću se obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujemo u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i proslo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ajoj, kakav sam boksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? Smislila sam nešto. Bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. Da. Jesi videla to? Prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Ali mislim da preteruješ, Vicky, dosta. Ne, gde ćeš? Šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li Indi čuješ to? Ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pojesti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. Ne, poklopac se slomio. Čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. Kao i cela limenka. Neverovatno. Da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. Pa to je prava torta, ne mogu da verujem. Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko nas skida pogled sa moje torte.
Haha, šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. Kakav je ukus? Sad ću proveriti. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. Hoću nešto čokoladno. Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promešati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zalediti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Ja šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. Sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? Super. Draga, a šta ti radiš? Šta? Njima je već sve spremno. A šta ja da radim? I ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično.
Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovde. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa, a sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam! Da, ja sam pobedila. To! A sada želim ovakvu lepotu, jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih klizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Oh, kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? Oh, to su slatke mace. Draga, Pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. O, gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga je
izabrati? Treba razmisliti. Znam! Ovo je pobedilo! Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. Da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Kako je sladak. Eto ti. Sad ću ti ja pokazati. Ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve. Ne, ti si. Sad ću ti ja pokazati. Brzo vamo. Da, to mi treba. Trenutak. A evo krova. Da, bravo. Ne brini, moj slatki Labubu. A mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman. Evo drugog, a evo trećeg. I konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se i umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj Labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. Da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo si jaj. Kako ti se sviđa, Mija? To je zaista lepo. Nema veze, imam i ja ideju. Gde je moja pernica? Evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. Da, lepo da. Ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov
Treba će mi raznobojne lopke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O, da. Neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja. Oduševljen sam. Kako je hladno ovde. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno. Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj. Kako lepo. Moj Labubu je presrećan. Jesi videla, Mija? Ne, nisam ništa videla. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O, da. Jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno. Treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu. Pa to je smešno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi. Uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film, plašim se. Strašno mi je. Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. O, a to mi se već sviđa. To je Labubu. Kako zabavno, super. Hej, skloni se iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film. Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno. Uradit ću sve malo drugačije. Tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho, to je zabavno. Sviđa mi se. Da, i meni se sviđa. Njom, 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 njom. Jau. Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Ne, samo ne to. Ne sviđa mi se. Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo roze čebe savršeno. Da, a baš mi se sviđa. Laku noć. Jadan, kako može da spava tako? Baš mi ga je žao. Ne brini, dragi. Sad ću sve da sredim. Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. A dakle, isekao sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastup. Eto. Nešto nedostaje. A, tačno.
Zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da, a sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. O, a zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. O, garderoba, to je baš dobra ideja. I moj Labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. A gde da uzmem odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo. Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? O, jadan. Ne brini, a vidi šta imam za tebe. Sad ću ti staviti frižider. O, ne! Unutra se sve pokvarilo. O, ideja! Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Aha, stavit ću nameštaj i to je to. Jao, a police bolje da se ne otvaraju? Šta da radim? A, hrana. Izvoli, dragi, prijatno. Baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, 100 je previše mali. O, a to je prava veličina za mog Labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. O, obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i ja imam ideju. Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. O, da. Pogledaj, to je tako lepo. Moja kada je spremna. Labubu, uživaj. O, i meni se jako sviđa. Kako zabavno. Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj Labubu ima tajnu sobu. Šta? Neverovatno. Ali neću da zaostajam. Okrećem krov i eto. Jesi vidjela, Janice? Pogledajte šta još imam. To sam sama napravila. Vidi, Labubu. Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj Labubu imati ceo par za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati. Bitno je da su naše igračke zadovoljne. Ja sam već smislila šta želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. O, to je torta. Njam, njam, njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam.
Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. A ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte! Danny nije ništa smislio. Čak ni čokoladu ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju. A zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Danny, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. A ko je to? Labubu, baš je sladak. I ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. To je nešto neobično, ali sviđa mi se. Kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se. Stavljam like, ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Njam, obožavam lizalicu. Vi čekate novi zadatak? Dobro, hoću pomfrit, jel može? Da, ja već znam šta da radim. Prvo mi treba krompir. Sad ću ga iseći uz pomoć specijalnog alata. Evo ga. Ja moram samo da okrećem. Tako je. Da, moj krompir će biti u obliku opruge. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. Da, izgleda baš onako kako sam htjela. Sad ću sastaviti sve u krug. Tako je. I ubacit ću štapić.
Pogledajte šta sam dobila. Krompirna lizalica. O, šefe, super! A šta dalje? A sad umačem se u fritezu i pršim. Odlično. A vreme je da serviramo jelo. Dodat ću malo kečapa i senfa. Eto, moje jelo je spremno. Tiffany, a šta ti radiš? A ja sam skuvala krompir. A sada treba dodati bibera i soli. Eto, a zatim ću dodati malo brašna i izmiješati sve. Odlično, treba raditi aktivnije, još aktivnije. Treba mi pire. Eto, savršeno. Napravila sam pravo testo od krompira, a miris je super. Ostalo ga je razvući. Uradit ću to uz pomoć okladije. A zatim ću iseći lepa srca. Nije loše, ali nešto nedostaje. Da, znam. Deni, daj mi Cheetos, a moram da ga izvrvim. Eto, sada imam odlično paniranje. Uvaljat ću svoje srce u Cheetosu i staviti u fritezu. Eto je, ostalo je sad čekati kad se sve isprži. Može da se vadi. Lepota. A šta je ovo? Zašto se po celoj kuhinji razleće ljuska? Ja sam odlučio da očistim krompir. Uradio sam to uz pomoć bušilice. A sad ću iseći krompir. Tako je, ja sam pravi ninja. Sad mi treba malo vatre. Kakav miris. To je to brzo i efikasno. Prebacujem sve u kutiju u obliku dinamita iz Minecrafta. Stavljam kolu i čašu i ja sam završio. I ja isto. I ja? Jess, a možeš da probaš? Prijetno? Wow, sve izgleda tako lepo. Hoću da probam ovo srce. Nije loše. A šta dalje? To liči na moju lizalicu. Da li je ozbiljno od krompira? Nevjerovatno. Sad ću da probam. Da, zanimljivo. Sviđa mi se ukus. I konačno poslednje jelo. Ukus je super. Čekajte, šta je to? Tu je kola i čaša u obliku dinamita. Hoću da probam. Da, krompir i kola. Savršena kombinacija. Da, Deni je pobedio. Čestitam. Da, povedemo je. Svaka mi čast. Hvala, Jess. A sad mi spremite jelo sa dugom. Naravno, ja sam savršen kulinarski robot 3000. Mogu da spremim svako jelo. Pozdravljam svoje konkurente. Kako si super, ćao, čao. A koji je taj muškarac? Šef? Zdravo, šefe. Zdravo, robote. Gledaj pažljivo. Sad ću stvoriti pravo remek delo ispred tvojih očiju. Uzet ću šareno testo i iscediti ga na pleh. Tako je. Sada šaljem se u rernu. Napravio sam šarenu koru. A vreme da dodam fil. Što me tako gledaš, jeli? Pa dobro, nastavit ću da radim. Sipat ću fil na koru, a zatim razmazati sve. Tako je. Ostalo umotati sve u rolnu. Da, uspeo sam. Gledaj, robote, tako se to radi. Sada i ja želim da napravim svoje jelo. Sipat ću u kalup raznobojno testo. Koristit ću različite boje. Šefe, da li gledate? Da. On može da napravi bolje jelo nego ja. Sada mogu staviti sve u rernu. Šalim se, ja sam i sam rerna. Dodat ću malo vatre i sklanjam kalup. Ne, zaboravio sam da smanjim vatru. Kora je izgorela. Robot plače, robot plače, robot plače. Ne brini, robote, svima se dešava. Čekajte, a što ja da radim? Tačno. Mogu da uzmem gotovu tortu? To je genijalno, jel da? Otvorit ću tortu, baciti poklopac i to je to. Ne, da li sam slučajno bacila tortu umjesto poklopca? Kako to? Vi ste luzari. Šta je? To je istina. Nama će sve uspeti. Gloria, ne plači.
Uzmi šećernu vunu. O, šećerna vuna? Hvala, ja je volim. Baš je ukusna. O, pada. Došla mi ideja za jelo. Mogu staviti šećernu vunu u poklopac za torte, ali treba mi više vune. Robote, tako mi je tužno. Mogu da ti dam šećernu vunu. Izvoli. Hvala, robote. Ostalo mi je bolje. O ne, opet mi je tužno. Odlično. O, kako mi je tužno. Moj plan radi. Super. Mogu li dobiti još vune? Da, uz pomoć vune robota mogu napraviti svoju tortu. Da, mislim da je dovoljno. Sada okrećem i skidam poklopac. Uspela sam. Baš je lepo, da? Da, ispalo je sjajno. Ozbiljno? Dobro, Jess, probaj. Ju, šta je to? Izgorela kora? Miriše odvratno. Okej, probat ću malo. Fuj! Gadno! Treba hitno pojesti nešto lepo. O, šta je to? Neka rolna? Izgleda super. I ukus je dobar. Da, topi se ustima. Ekstra. A šta je ovo? O, kako zanimljiva torta. Pa ona je napravljena od vune. Neverovatno. Ja obožavam šećernu vunu. Ovo je pobjeda. Čestitam, Gloria. O da, pobjeda je moja, to! Hvala, robote, ti si najbolji. 3, 2, 1, otvaramo. Ljuta paprika. Kako jesti to? O, ne želim da jedem to. Probaj prva. Ne, hajde bolje ti. Ne, ti. Dečaci idu prvi. Možda ipak ne. Okej, sad ću probati malo. Jao, ne podnosim ljuto. Jedi, rekla sam ti. Kako si okrutna. Dobro, probat ću malo. Šta? To nije paprika. Ali ona to ne mora znati. Jao, kako ljuto. Jadan. Ne želim da jedem to, ali moram. Hajde, diši. Sad ti. Super, znači kod mene čokolada. Divno. Sad ću pojesti sve odjednom. Kako slatko. Kako psihosomatika radi. Čekajte, šta? Zašto je tako vruće? Gorim. Treba je hitno ugasiti. Smislio sam. Treba voda. Da. Eto. Kako si? Kako prija. Osjećam se odlično. Otvaram. Nemoj žuriti. Ja ću prvi otvoriti. Kako cool. Sad ću je potrljati. Gde je Jean? Ej, gde si? Čekajte. Tamo su bombone. Gledaj. Sad ću ih sipati u usta. O da, to je baš ukusno. Wow, blago tebi. Slušaj, daj meni malo. Ne može, to je moje. Cicija? Dobro, pogledat ću šta je kod mene. Kakva lepota. Zanimljivo. Dođi kod mene, mala moja. Sad ću te potrljati. Wow, vidi, svetli. Neverovatno, pa to je Jean. Blago tebi. Ćao, Jeanu. Slušam te, moje gospođo. Hoću ovakve bombone? Puno bombona. Važi, bit će urađeno. Gde će? Ej, vrati se. Šta je to? Sa neba padaju bombone? Neverovatno. Moja želja se ostvarila. Wow, koliko bombona je dobila. Blago njoj. Da, tako sam srećna.
Treba mi još. Još više bombona. O, ja sam imao baš malo. To nije fair. Hajde, papir, kamen, makaze. Pobedila sam. Pa šta? Vidi, čokoladni kukuruz. A kod tebe? Da vidimo. A kod mene pravi kukuruz. Pa dobro, tvoj kukuruz je zdravi, a moj ukusan. O da, obožavam čokoladu. Ne mogu da se zaustavim. O, blago njemu. Da, to je bilo fantastično. Hajde, kreni da jedeš. Ajoj, dobro, sad ću probati. O, to nije tako lako kao što sam mislila. Ne mogu da zagrizem. Mike, pomozi mi, molim te. Čekaj. Treba to pokriti i potresti. I šta će biti? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Eto, tvoj kukuruz je spreman. I šta da radim? Da ga jedem ovako? O, ideja. Sad ćemo spremiti kokice. Stavit ću dinamit. Zatim poklopac. A sad drži, a ja idem. A gde ćeš? Kakva dobra eksplozija. Oho. Šta je to bilo? Možeš skloniti ruke. A sada otvaramo. Eto, vidi. Kokice su spremne. Nikol, jedi. Ja sam prvi. O, kuće. Šta? Kako slatko. Hoćeš ga pomaziti? Naravno. Preslatko. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i ja sam dobila kuće, ali čokoladno. Vidi. Sad ću ga probati. O, da. To je preslatko. Nikol, daj meni da probam. Da probaš? O, ne, to je moje. Izvini. O, cicija. O, kuće. Hajde da se igramo. Hoćeš koščicu? O, kako slatko. A lopticu? Vidi kako je zabavno. Hajde. A, šta rade to? O, igraju se. Blago njima. Nema veze. I ja ću se igrati sa svojom kucom. Hoćeš koščicu? Nešto neće. Dobro. Onda trči. Hajde, kreni. Beskorisno. Hoćeš možda lopticu? Ili ovu kokošku? Jo, ništa neće. Dobro, onda ipak je bolje da te pojedem. Wow! Ova bela čokolada je prelepa. O ne. O, kakav užas. O, jede kuće. Gledaj. Šta je, Mike? O, jadno moje kuće. Sad ima traumu. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Da, ja otvaram. Opa, vidi, kamera. Kako je moćna. Sad ću slikati nešto. I... O! Šta je spalo? Da vidimo. O, oslepela sam. Kako si smešna, vidi. Šta? Hej, a zašto si me slikao? O, smislila sam. Mike, a slikaj nas zajedno. O, hajde. A sad ću ga uplašiti. Slikam. Sad ćemo vidjeti šta je spalo. Treba malo sačekati. Da vidimo. Šta? Tamo je monstrum. Uplašio si se? Jesi normalna? O, vidi, Mike. I ja sam dobila kameru. Samo što moje nije stiva. Miriše super. Sad ću je probati. O, da. Prelepo. Jao, kakav je to blic. Šta? Tanjir je postao čokoladan? Sad ću ga razbiti. Da. Sad imam puno čokolade. Blago meni.
Opet joj se posrećilo. Daj meni malo, molim te. A ne, neću. Sama ću sve pojesti. Onda ću ti ukrasti kameru. Ej, to je moje. Daj mi barem komad. Vidi, sve je postalo čokoladno. To je pravo čudo. Hajde, da probamo 100. O, hajde. Neverovatno.